Si živa jebote, živa. Brate, jedva mrdam, pravo da ti kažem, ti? Da, ja sam mislio udala si se, dobila si dvoje, troje dece, brate, nemate nigde. Joj, nisam, čuti, šta se meni u životu izdešavalo. Znači, pričaj, pa. Pričaj. Šta da pričam, znači to je bio, čuti. S Cveletom, majke ti. Šta? Sa Cveletom nešto, ili? Ma jeste bre, razvlačili me po novinama, povezivali me sa Bilalom, pa onda Cvele me ostavio zbog te priče, ma znaš ti šta je to bilo, katastrofa. Bila. A? A? Šta kažeš? Pa šta je bilo, šta su pisale novine? Pa ništa, ja se družila, brate, sa njim i onda krenu da nas povezuju i tako eto. Užas. Ma užas, sreća pa je prošlo, više ne pišu. Skrivali se druženje, jel? Pa nije, brate, nego ljudima, čim izbaciš story sa nekim, brate, odmah si s nekim. Da, užas. A Cvele nije znao da se družite, jebik. Ma, čuva. A dobro, sad mi radi Cvele. Ništa radi. Radi. Jeste, Dženane, nije moj otac, nego su moji preci iz Janja. Sa očeve strane. A otac mi je odavde iz Beograda, rođen u Beogradu. Deda mi je rođen u Beogradu. Neira, hvala ti na tapanju. Ljudi, tapkamo, šarujemo live. Kad si se ti vratio na TikTok? Ja te nisam vidjela, ne pamtim. To je 5-6 dana iskreno. Pa dobro. Malo, rekao, ajde, Miljana me bila zvala, ajde, Kariću, da uđemo, da igramo. Razumeš, i ja rekao, ajde. I onda sam, brate, se opet zavozao ovdje, ali dobro. Ubijam vreme, pa da ti kažem, i nešto sam bio i nervozan, i ovako, inako, i onda, ajde, rekao, malo da. E, to i ja, iskreno. Ja kad sam nervozan, ja se uključim na TikTok, malo mi bude lakše. E, hvala Stefanu Dupe, spasio. Stefan ti Dupe spasio. Dođi vamo, Ivo, sedi u live. Ne, prijde ti sa Stefanom. Kako ti Dupe spasio? Pa zato što teram sestru da sedi sa mnom u live ovdje, a meni ne bude dosadno. I onda je ona samo molila Boga da igram s nekim meč, da ona ne mora da sedi tu. A gdje si, u Beogradu ili? Pa u Beogradu. Pa šta je sa Cveletom bilo? Šta se dešava s njim? Ma, ništa, izdešavalo se, brate, kažem ti, haos, ali dobro, sad je sve okej, okay, valjda. Kako valjda, valjda? Pozdravi ga, nisam ga vidio. Rijaliti van rijalitija. Mislio sam da ćeš ući ove godine. Pa zvali su me, ali ne mogu. Mislim, nisam htjela, iskreno da ti kažem. Nisam vidjela poentu svoju ulaska tamo. Šta ja da uzmem sad nešto da komentarišem tu, ja nisam sad neki tu komentator, a sad idem da budem tu s nekim da me, mislim, ono, to tek nisam htjela, tako da... Vidim, pokaži nokte, molim te. A, ogromno. Hladno oružje. Jesi ti dobijao poziv sad? Nisam. Jesam letos. Pa i ja sam gledala. Nismo se dogovorili. Da, pa dobro. Možda zateglo, ali dobro. Ko znam zašto je sve to dobro. Hvala Beli, brate. Pa slažem se. Marija, hvala. Vidim, Mensur je ušao, ali nešto je utihnuo, ne znam šta li moj. Istripovao se nešto. Anči, gdje si, Anči? Ajme, ljudi, tapkajte, šarujte live. Mojih sad nema, oni su uglavnom uveče, svi dođu uveče, ovako preko dana, slabo ko. Da, ba ja sam upalio bio zbog Zole. Malo sa Zolom da se vidim i onda ovaj Emil me nešto pozvao, pa smo to igrali ono kao ko gubi i ćuti, otkud znam. A, to sam i ja sam igrao. A, nije normalno, lik. Malo je ćutao, malo je pričao, ali više je ćutao. Sreća pa je više čutao. Ljudi, tapkajte, šerujte live, ajde da se aktiviramo. Pararam pam pararam pararam pam. Ja bijemo od honorara. Ja bijemo od honorara, ali naš ono, bez veze, naš to ne komentariše. Pa za mesura me pitaju, ako ne komentariše i povuče se, da li mu odbio live, od honorara. Pa ne. Ja bijeju, ali opet, znaš ono, mogu da te uhvate na zubi, da te za svaku sitnicu, negdje gdje bi te tolerisali. Kazne. Kazne. Tako je.
Ali, znaš, ono, zbog sebe ti je lakše da komentarišeš i brže ti prođe vreme i ovo i ono. Ali ono, upadneš u depresiju kad ćutiš, vjerovatno ono. Je, pa to je najgore, pogotovo kad je ovako, ono, kad je hladno napolju pa se svi sabiju u kuću, brate, nema ništa gore. Pojma nema. Ne znam šta mu je stvarno, ali okej, bolje i da ćuti nego da lupa glavom u zid i da lomi tamo sve živo. Pa i on je ušao kao zauzet, pa da li ga je to sad ono kao malo koči, nemam pojma. Ljudi, imamo li snipe neki, ima li koga? Ali evo, ovdje mi pišu, kažu da izlazi za koji dan, pa nemam pojma iskreno. Ne znam. Da ima preveliku podršku da bi izašao. Nemamo snipe. Efendi i Naseka, zdravo. E pa možda ako mu je ugovor, da, onda ok. Ali baš bez veze, on im baš ima ono jaku podršku i to, mogao da ide u top 3 sigurno. Samo znači da je po top 3. Isti ti djavo, da li si treći ili si 13? Tako, to jeste. Pa mislim glupost. To da. Da je prvi pa kao da je osvojio nagradu i da je, to je onda drugo. Ali osvojit će nekako rao šta. Pa je, navikli smo da jednostavno pobeđuju ljudi koji... Pa, znaš što ja mislim, da će on... Aneli, oni će da guraju Aneli ili Anitu, to ja mislim. Da pobedi, neko od njih dve možda. Da. Nema ko drugi. Već vidjeno, ceca. Ljudi, tapkamo, šerujemo live. Ajmo, Mesko, gdje si Mesko? A ja navijam iskreno da ti kažem za Uroša, onog malog, on mi je tako simpatičan da ja nemam reći. A okej, okay, jeste on nekad simpatičan, verovatno je nama simpatičan koji ga gledamo, da živimo sa njim, verovatno je naporan, razumeš? Ali opet, okej, okay. Jebi, interesantan je nam. Ne znam, ja ne znam ko bi, šta znam, nemam pojma. Meni ga bude žao kad ga ono diraju, brate, i to, meni baš bude žao. Tako mi napravimo sliku od nekom našu. Žrtvu je vidio. Pa da. Vidimo zbog čega ga naprave. Da zumeš, ko zna šta ih provocira, šta radi, nemam pojma. Pa ne znam, nemam ti pojma. Šta je odlepio, totalno odlepio šao. E, tad i meni piše Oša ovdje. Ja ne znam šta je njemu, brate. Haos. Haos. Kaže, bit će Anita ili Anđela? Koja Anđela, ljudi? Koja Anđela ima unutra? Anđela što je sa onom Bojanom? Se sa Bojanom. Da, teško. Ma ne, nema šans. Anita je, mislim, pobjedica. Anita? Mm. Joj, katastrofe, majko mi. Ne bi me pudilo, iskreno. A dobro, šta, mislim, klinka jebiga. Pa dobro, ima koliko ne ima. Onako ono gledam, ono malo možda pristrasnije zbog matore, ja onda naš, ali kad pogledaš, negdje je normalno da... Jebote, naš da mi malo i liče onaj Anđelo i ona, kunem ti se. Koja bre, Anđelo, ova? Što je uzadruš? Anđelo, ja rekao Anđelo. Pa ima malo lika, da. Ali dobro, mirni su, kao par su ono mirni, nisu mi nešto aktivni. Ljudi, tapujte, šarujte live. Tai Chi, ljubim te Tai Chi. Koliko imam ljudi u live-u? 100. Ljudi, tapkajte, šta je sramo? Čekaj, kad te tapkaš, koji tap, na primjer, je kao bod? Nemam pojma, valjda kao 3 puta tapneš, to su ti 3 boda, tako ja mislim, ne znam. A znači svaki je jedan. Svaki treći je bod. Ne znam, ljudi, ili zna neko. Na svaki treći tap dobijaš 3 boda. Ne dobijaš na svaki tap bod.
A na svaki treći tri boda, znači svaki tapi bus. A dobro. Jo, jebim ti, bilale sunce. Ljudi, ne lupeta i gluposti. Roko, gdje si, Roko? Na tri tapkanja, na tri tapkanja, tri boda, kažu ljudi. Hvala, Roko. Samo prva tri. Samo prva tri tapkanja dobijaš bodove. Ne dobijaš posao. Znači ovo je džabe posao što tapkaju. Da. Samo skupljaš gore ove kao lajkove, da imaš što više lajkova. Ali za bodove samo na prva tri. Tako je to život, gde su nam. Hvala Naco, vidimo se. Ajmo ljudi da ga snajpamo sad. Kaže, da, džabe je posle prva tri. Eto, to nisam znala, vidite, ovo sam nešto novo naučila. A kaže, nije džabe diže ti kao, po, mislim, popularnost, kao verovatno ono, algoritm. Pa to, to, jedino to. Ljudi, snajp! Bušter, hvala Bušter. Anči, hvala ti. Čujemo se, gledamo se, pozdravi puno dečkića. Cveleta, ljubi ga brat, pa se vidimo. Hoću, hvala, ajde, vidimo se, čao. Ćao. Ćao.